atletičar Krsto. Bilo je rano jutro na trkačkoj stazi u Silverhatchu. Rory i njegovi prijatelji su čvrsto spavali u radionici. Probudi se, Rory. Jesi li zavužnju? Ili je mali Rory možda spavalica? Ja! Odavno sam budan. Vidjet ćemo ko je spavalica. Trkajmo se! Sendviči su spakovani. Čekaj malo, da ne zaboravim krofne. To bi bilo strašno. Obožavam krofne. One su vrhunac mog dana. Gde se denula? Gde je moja krofna? Ovdje si, lepotica jedna. Pogledaj se. Nema više mesta u mojoj kutiji. Žao mi je, momci, vi idete napolje. Ti ulaziš, krofnice. Jedva čekam vreme za ručak. Uhvati me ako možeš, Rory. I hoću, vidjet ćeš. Blato. Rory, jesi li dobro? Ne! Zaglavljen sam. Ne brini, dovešću Krstu. Ključ. Hvala ti, Krsto. Daj mi crevo. To nije crevo, nego moja krofna. Vidi, mogao bih 100 da pojedem. Tako je slasna i krckava. Uzet ću samo jedan zalogaj, a ostatak ću sačuvati za ručak. Krsto! Sisi, šta je bilo, mila? Radi se, Rory. Zaglavio se u blatu kod oštre krivine. Hajde, dovrši posao, Krsto. Vreme je da idemo. Ne možeš sada da ideš, Spasko. Još te nisam popravio. Ali ko će izbaviti Rorija? Izgleda da ću morati ja. Vrati se i kaži Roriju da dolazim. Dobro je što znam prečicu. Šta se ovdje desilo? Moj doručak je uništen. Eto to. O, Rory, kako si ovdje dospeo? Prebrzo sam uhvatio krivinu marša. Izletao sam sa staze i zaglavio sam. U redu je, Rory. Krsto će doći da ti pomogne. Ali to bi moglo da potraje. Hajdemo, Zipi. Hajdemo, Sisi. Ako radimo zajedno, sami ćemo izvući Rorija. Jače, tako je. Skoro smo uspjeli. Još malo pa gotovo. Hvala, Sisi. Hvala, Zipi. Ne brini, ovdje sam, Rory. Tako mi... Rory, već si izvučen. Hvala nebesima što si dobro. Da znate, ona prečica me je zamorila. Izgleda da neko treba malo više da vežba. Hej, ti to meni? Ja vežbam. Čekaj malo da dođem do daha. Ja vežbam koliko i ti, Marša. O, zaista? E pa, ja džogiram svako jutro. A ti? Pa, ne baš svako jutro, priznajem. Ali u boljoj sam formi od tebe. Onda mi to i dokaži. Oboje ćemo trčati po jedan krug i meriti vreme. Onaj ko brže pretrči stazu, pobeđuje. Ali naravno, ako nisi raspoložen za to... Hej, ako nisam raspoložen za to, pristajem. Sjajno. Idem da se zagrejem. Hajdemo, Zipi. O ne, ja i moj dugački jezik. Jedva čekam da se trkamo. Ali prvo da uradim vežbe i stezanja. Polako ulazim u štos, Marša. Odlično, Krto. Zipi,
Ponesi mi bocu sa vodom. Važno je piti puno vode kada trčiš. Mogu li ja da pomogne, Marša? Naravno da možeš. Meri mi vreme štopericom. Stvarno? A mogu li da mašem kockastom zastavom na kraju? Dobro, Krto. Jupi! Biću Krta, voditelj trke! Jedan, dva, tri, četiri, pet... Kreni! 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 Bravo, Marša! 10 minuta i 20 sekundi! Nije tako loše. Kako da pobedi Maršu? Ona je jako brza, znaš? Bolje našteluj motor, Krsto. Ništa ne fali ovom motoru, Limenko. Dobro, da se malo razmrdam. A, Bože! Ovo nije hrana za atletičare! Potpuno se slažem. Pogledajte me. Mislim da mi treba potpuni remont. Ti si na redu, Krsto. Jedva čekam. Čim pojedem ručak, počinjem. Pazi se. Ja dolazim. Moja krofna. Moja krofna. Ko mi je pojao krofnu? Gde mi se denula krofna? Na. Brzi. Mesto mi vrati krofnu, ne valjalče. To je moja krofna. Moram da jurim. Kreni! Dođi, uzmi je, Krsto, majstore. Vrati se sa mojom krofnom. Ne možeš da me uhvatiš. Džabe gubiš vreme. Nikad nećeš pretrkati brzo. Mesto se vraćaj ovamo. Treba mi. Želim je. To mi je vrhunac dana, brzi. Hajde, treba mi. To je moja krofna. Vrati mi krofnu. Dođi ovamo, brzi. Vrati mi je ovde. Dolazi ovamo, pokvareni stvore. Vrati mi tu krofnu. Vrati mi je. Ako te dohvatim, vrati mi je. Uhvati me ako možeš. Krofna, dođi krofno, dođi ovde. Krofnice, dođi ovde, hajde, dođi. 10 minuta i 15 sekundi. Majstor Krsto je pobednik. Bravo za tebe, Krsto! Čestitam ti, Krsto. Pretrčao si stazu 5 sekundi brže od mene. Ej, čekaj malo. Vidi ovu krofnu. Nije zajelo, prljava je. Morat ću da je bacim, brzi. Nema veze, Krstomajstore. Možda je ipak vreme da promeniš ishranu. Probaj moj integralni sendvič sa zelenom salatom i paradajzom. Hrana za šampione. Sjajno, hrana za zečeve. Super zvuči. Možda treba da daš brzom da proba malo. Zapravo, mislim da ne bi pobedio bez njegove pomoći. Šta to? Ma nemoj mi reći. Pa treba da nastaviš sa vežbanjem da bi ostao u formi. Šta kažeš da se opet trkamo? Odmah? Šta? Ne. Možda neki drugi put, Marša. Izvoli, bezobrazni stvore. U pravu si. Ovo je ukusno, u pravu si. I posle napornog jutarnjeg vežbanja Krsto je napunio svoj rezervoar zdravim gorivom. Za Minimax televiziju obradio studio Clarion.